Zdravo svima, u današnjoj godini ćemo pokazati naš novi ukus Fajde Torti. Napravit ćemo ga i vidjet ćete što će naši gosti reći o njemu. Kombinacija manga, dreskve i vanile. Također, iskoristit ćemo i naš novi hiter i zagrat ćemo žanu. Što se hitera tiče, jako dobro kvaliteta. Imate da podešavate ovako ovdje od 50 do 400 stepeni. Kućište je otporno ovako na toplotu, od prohlona. Grejač je jako dobro. Znači, napravljen je baš za naše žarke. Dok ne odgledu sva te klasičku obrata. Odličan ukus. Odličan, blav ukus. Meni se sviđa iskreno. Hvala puno što ste gledali ovaj klip. Vidimo se u nekim sledećim da ćemo pokazati neke nove stvari.